Будилник je зазвонил точно у 6:30, пререзуючи густу тишину наше спаваче собе. Taj звук, хладан, дигитални, као да ми у мозък убацуе стоматоложку бушилицу. Лежала сам као под водом, полако протегла руку, да хватила хладни телефон и угасила ту досадну буку. У въздуху е био мирис клима уреджажа и туджек, скупо плаченок живота. Хладна повършина ночnog ормарича додирнула я може пръсте, а кроз дебеле завесе пробижал се пригушени сиви ютърни, светлосни сноп Београда. Све е било тако познато, тако непроменливо да ми се плакало. 5 минута. Допустила сам себе Джош 5 минута да лежим, али знала сам да е то безсмислено. Мой живот откад знам за себе бил е као съвършено подешен сад, без места за борбу, осечанджа и, що е най-горе, за тих додатних 5 минута сна. Из суседне собе чул се глас мог мужа Саше. Он е бил као машина, устал е без речи, баци от шебе със себе и шумно корачал по паркету босим ногама. Цела наша заедничка прича текла е у овом мъртвом ритму, буденje, туширanje, кафа, празне речи, посао, вечера, ноч. Круг коджи се понавлял као излиза на плоча коджу си веч мързео, али си и далже играл уз ню, jer си заборавил како се плеше у тишини. Села сам на кревет. Сатенска кошулица клизнула е по телу, подсечхаджучи ме да сам и пък жена, и ако сам у овом дому, више личила на непокретни комад на мещажа. Може босе стопе додирнуле с хладен паркет и пробудиле ме до кража. Дубок удах, издах, устала сам и кренула ка кухинджи. Мирижала е кафа, едина ствар кожа ми još daje malo задоволства. Горка, вруча арома обечхавала е да чу преживети još jedan dan. Саша е веч бил тамо, стъжал е уз прозор, закопчаваючи манжетне на безпрекорно белой кошули. Телефон е държал усуво, глас са друге стране био е строг, захтевал от луке, да, шалите камионе за Нови Сад, не, курс заключуемо, рекал сам, заключуемо. Я сам прошла поред njega, едва дотичучи njegova leđa. Nije se ni pomerio. Bila sam mu kao skupa mašina za kafu, treba da radi lepo, tiho i da je uvek pri ruci. Kafu na 100, rekla sam, sipažući crnu tečnost u tanku porcelansku šoljicu. On je klimnuo glavom, niže prekidao razgovor, popio gutljaj, pomršteno pogledao na sat. Vratit ću se kasno, rekao je i konačno stavio slušalicu. Sastanak sa partnerima u hotelu Moskva. Ne čekaj me. Prišao mi je, pola srdačan, pola obavezan poljubac u slepočnicu. Miris njegovog skupog drvenastog odekolona s notacima citrusa ispunio dže sobu, ali meni je od toga bilo tesno. Vidimo se, rekao je već iz hodnika, zvuk zaključavanja vrata očekivao je kao pucanj glušenice. Vrata su se zatvorila, odsecajući me od spoljnog svijeta, a stala sam sama u kuhinđi, čvrsta držeći toplu šolđu u rukama. Pogled mi je bježao po savršeno čistoj prostoriji, sve dok se nije zaglavio u mračnoj senci u uglu, tamo gdje je pao hlad od frižidera. Lati, moj pas, veliki mišićav doberman bođe vranečeg pera s rđavim mrljama. Stariđi pas, mudar i smiren. U njegovim dubokim kestenđastim očima krila se nešto neobjašnjivo. Za razliku od drugih pasa kođe sam poznavala, Lati nikad nije bio nemaran, nije lupao repom, nije cvileo za hranom, nije skakao u zagrljaj. Samo je gledao. Taj pogled kao da je čitao kroz mene, kao da je vidio ono što sam ja davno prestala da vidim, slođeve s jaja i laži, svaku pukotinu ispod satena. Šta hoćeš? Prošaputala sam, praveći gutljaj kafe. Odgovor nije stigao. Lati je samo blago nakrenuo glavu, a njegove uštre uši uhvatile su intonaciju mog glasa, ali taj pogled pratio me je i počeo da mi smeta, pratio me je svuda tiho, bez napora, kao da je znao ono što ja nisam htela da priznađem. Osjećala sam ga na koži kao neki nemi signal. Postavila sam šolđu u suduper i odlučila, danas mora nešto da se promeni makar u detaljima. Saša je otišao, dom je bio prazan i konačno sam mogla da skinem masku savršene supruge. Popela sam se u garderober, može lična tvrđava.
Редови халджина, коже nisam imala gde da nosim, polica cipela, kоже su ugledale samo tepihe naše velike stana. Skinula sam satensku košuljicu. Ogledalo mi je vraćalo sliku tankog, negovanog tela, ali bledog, kao da je izgubilo život. Provukla sam ruke kroz bokove. Kada me je posljednji put dotakao neko s željom, ne iz dužnosti, već s gladom, nisam se sećala. Otvorila sam fijoku s donđim vešom, prstima dodirnula crno čipkasto. Danas sam htjela da se osjećam drugačije. Obukla sam komplet kođi sam kupila pre pola godine u momentu učaja, crni grudnjak kođi se urezao u kožu, pojas za čarape, tanak najlon kođi tiho šušti dok ubavija noge. Zategla sam čarape, osjećajući blago istezanđe. Preko toga sam prebacila crni svileni ugrtač, ali pojas nisam vezala. I tu na kražu obula sam crne lakirane štikle na visoku špiku. Zašto? Da čujem zvuk svojih koraka, da osjetim kako mi se menđa držanje, kako mi se napinđu listovi. Izašla sam iz garderobera. Cokat štikli, a džekivao je prkosna glasna u praznom stanu. Lati me je čekao u hodniku, ustao je kad me je video. Njegove oči protrčale su preko možih nogu u najlonama, pa gore. Nije zalađao. Ispustio je tihi grkljanski zvuk, kao uzdah. Sela sam u duboku fotelju u dnevnoj sobi, prekrstila noge. Ugrtač se raspao, otkrivajući butinu i čipkasti rub čarapa. Uzela sam knjigu koju mučim već mesec dana, ali slova su mi plutala pred očima. Usečala sam njegov pogled, latiđa ušao kao senka, bez zvuka. Seo je nasuprot meni, ispravio leđa kao statua egipatskog boga. Šta hoćeš? Prošaptala sam, skrećući pogled sa strane da bih uporedila oči s njegovima. Nije se pomerio. Srce mi se skupilo. Koliko je prošlo od kad sam osjetila taj pažljivi, nemigavi pogled. Pogled koji nije merkao moženakite, nije tražio mane u šminci, već je gledao pravo u suštinu. Polako sam protegla ruku. Lakirani nokti su mi drhtali. Dođi, prošaputala sam. Lati je ustao i prišao. Kliznuo je hladnim nosem po mojoj dlanu, a onda, usmelivši se, spustio tešku glavu na moja kolena, pravo na tanki najlon čarapa. Zamrzla sam se. Kontrast njegovog toplog daha, grube dlake i možda osjetljive kože, udario me je kao struja. Prelazila sam rukama preko njegove glave, guražući prste u kratku dlaku iza ušiju. Zatvorio je oči i duboko uzdahnuo. Težina kođu sam sa sobom nosila celo jutro, odjednom se raspucala. To je bio prvi dodir u dugo vreme, kođi je bio živ, pravi, ne mehanički dodir muža, ne slučajni dodir u prevozu. To je bio kontakt. Gladila sam ga, osjećajući kako ispod moje ruke kuca jako i mirno srce. Sedeli smo tako u tišini dnevne sobe, žena u donđem vešu i ugrtaču i ogromni crni pas. I u tom trenutku mi se učinilo da me razume bolje nego bilo ko na ovom svetu. Znao je za moju usamljenost, znao je zašto sam obukla ove čarape i nije me osuđivao. On je jednostavno bio tu. Život je nastavio da teče u svojoj nepromenjivosti kao gusta tamna voda u noćnom kanalu. Saša je dolazio kasno, mirio se na miris klime iz kancelarije, tuđeg parfema i umora. Džeo je u tišini, prevrćući novosti na tabletu. Njegove reči zvučale su kao mehanički odgovori chatbota. Kako je dan? Normalno. Kupi vinu za vikend. Ja sam i sama skoro prestala da govorim. Kome? Zašto? Reči su padale u prazninu našeg velikog stana i lomile se, ne nalazeći u džek. Ali Lati je bio tu. To je postala naša stalna praksa. Kad bih uletela u dnevnu sobu, on je već ležao kraj sofe, stavljao je glavu na šape. Kad bih išla u kupatilo, on bi legao na tepih kraj vrata i ja bih videla senku njegovih šapa kroz pukotinu ispod praga. Kad bih gledala svoj odraz u ogledalu, pokušavajući da nađem devojku koja sam bila pre 5 godina, njegove oči u ogledalu gledale su me pažljivije od mene same. Jedne noći, dok je Saša ponovo kasnio na pregovore, ja sam već prestala da proveravam da li je istina. Stađala sam pred punoglavim ogledalom u spavačoj sobi. Raspoloženje mi je bilo neobično, mešavina tuge i iznenada oštrog željnog osjećaja da se osjetim lepom, neudobnom, ne domaćinom, već zavodljivom. Izvukla sam iz dubine ormara crnu, prileglu halđinu. Materijal je bio gust, elastičan kao druga koža, dubok izrez na leđima, visok prorez na butini.
Халджина Коджу сам купила пред 3 години за годишницу, али je Saša откazao večeru u posljednjem trenutku. Halđina je ostala s oznakom, obukla sam je, svila je klizila po tijelu, grlila svaku liniju, stiskala struk. Prijela sam ruke preka bakava, a sjećajući glatkoću tkaninje, ustala na štiklje. U mraku spavače, osvjetljenom samo uličnim lusterima, izgledala sam kao prizrak iz prošlog života. Nadam se da ću vidjeti želju u ogledalu, nadala sam se da će ova slika zapaliti nešto u meni, ali ogledalu je bilo hladno. Iz mraka u glaču se tihi šuštaj, pa klopanđe kanđi po parketu. Cok, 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 obrnula sam se. Lati je ležao na podu kod ulaza u garderober, pažljivo me gledajući. U njegovim očima odsjajali su se odsjaji lustera. Nije spavao, gledao je kako se oblačim. U tom pogledu bilo je više emocija nego u svim komplimentima koje mi je muž dao posljednjih godina. Svagde me pratiš, promrmljala sam, okrećući se prema njemu. Halđina je zašuštala. On se nije pomerio, samo su mu ušimalu treperile. Polako, trudeći se da držim leđa ravna kao što me je majka učilila, prilazila sam mu, klekla na pot, nema reći što će skupa Halđina da se smrska. Lati je podigao glavu, protegla sam ruku i dodirnula vrat. Šeret je bio vruć i svilenkast. Prsti su se utopili u njega. Svidi ti se? Pitala sam šapatom, prevlačeći rukom preko snažnih leđa. Podigao se ka ruci. Taj pogled, dubok, džantrasti. Odjednom sam shvatila da me niko nije gledao tako godinama. Niko nije vidio moju ranđivost, usamljenost i želju za dodirom. Za Sašu sam bila funkcija. Za Latija, centar sveta. U dubini stana čuo se zvuk otvaranđa brave. Teška ulazna vrata su se zatvorila. Saša se vratio. U vratima spavače pojavio se moj muž. Izgledao je iscrpljeno. Kravata je bila pomerena. Uključio je gornju rasvetu, ubijajući intimnost polumraka oštrom električnom eksplozijom. Zatvorila sam oči. Saša je zastao, ugledavši me. Sedela sam na podu u večernjoj haljđini i štiklama, pored ogromnog crnog psa. Šta ti je? Lenđo je promrmljao, ne pokazujući ništa osim blagog začuđenja. Nije bilo gostiju, odgovorila sam polako, dirađući haljđinu. Samo sam merila. Lenivo se nasmešio, prolazeći pored kreveta i rastegnuo košulju. Čudna si Ira. Možda i džesam, tiho sam odgovorila. Seo je na ivicu kreveta skidajući čarape, a onda je pogled pao na Latiža. Pas nije otišao. Još je sedeo na istom mestu gde sam ga ostavila, ali sada nije gledao mene. Gledao je njega. Teško, nemigavo. Saša se namrštio. Zaista te prati svuda? Jesam, čutala sam, skidajući minđuše pred ogledalom. Čudan pas, promrmljao je muž, dripajući se. Gleda kao da razume. Mrzeži me, dodao je. Skloni ga odatle. Neka spava u hodniku. Pogledala sam u Latija. Pas je prebacio pogled na mene. U tome je bio jedan jedini pitajući znak. Dozvolit ćeš da ga isteram? Lati mesto, tiho sam rekla. Glas mi je drhtao. Pas se polako digao s dostojanstvom. Nije spustio glavu, nije uvio rep. Prošao je pored Saše kao da on ne postoji i izašao u tamni hodnik. Moj muž je legao, odmah utonuo lice mu jastuk. Posle 5 minuta čuo sam njegovu mirnu disanđe. On je spavao, a ja sam ležala na leđima, gledajući u plafon, osjećajući kako mi Halđina, kođu nisam skinula, pritiska grudi. Među nama je bila praznina veća od razdalžine na krevetu. To je bila provalija. Nisam izdržala. Polako, da ga ne probudim, spustila sam se s kreveta. Bose noge dodirnule su pod. Štikle sam ustavila kod ogledala. Koračala sam po hodniku. Bilo je tamno, ali znala sam šta ću vidjeti. U mraku, upravo preko puta naših vrata, sedeo je Lati. Niđe otišao na svoje mesto u kuhinđu. Ustao je tu, kao na dužnosti. Znala sam to bez gledanja, mogla sam gotovo da osjetim njegovo prisustvo na koži. Zašto je tu? Zašto ne spava kao običan pas? Lati je podigao glavu kad sam izašla, njegove tamne oči uhvatile su može. Sklonila sam se do kolena pored njega, pravo na hladnu pločicu hodnika, obgrlila sam mu snažni vrat, utknula lice u toplu, muskusnu dlaku.
Zašto ne spavaš? Прошепутала сам, dok su mi suze navirale. On niže odgovorio, naravno, ali pritisnuo se svim telom. U tom čutanđu bilo je više od 1000 praznih reči, koje sam izgovarala sa mužem posljednjih godina. Njegovo disanđe bilo je toplo, srce jako i ritmično. Tucaj, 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 to je bio ritam života kojeg mi je toliko nedostajalo. Odjednom sam shvatila da dišem previše duboko, upižajući njegov miris, da mi ruke stežu njegovu dlaku kao da hoću da se uhvatim za ivicu provalije. Kakva budalaština, prošaputala sam sebi, odmičući se i brisući mu kar obraz. Plakati u zagrljaju psa, ali Lati se nije pomerio. Sedeo je nepomično kao crni sfinks koji čuva moj mir, čekao je da se smirim. U toj tišini noćnog hodnika shvatila sam strašnu stvar. Nisam morala da se vraćam u spavaču. Bilo mi je toplije ovde na hladnom pudu s ovim zverom nego u skupoj posteljini s mužem. Ujutru sam se probudila s težinom u grudima, ali bez suza. Saša je već otišao. Njegova strana kreveta bila je savršeno posteljena kao da nije ni legao. U kuhinđi me je dočekala uobičajena tišina i šoljica uhlađene crne kafe. Izlila sam je u suduper. Crna tečnost nestala je u odvodu kao i mođe nade za normalnu komunikaciju. Sela sam za sto, zagledana u prazninu. Lati je ušao kroz minut. Nije tražio hranu, nije mi udarca nosom. Samo je legao kod mojih nogu i stavio tešku glavu na moje stopalo. Njegova toplota provirala je kroz tanku kožu papuča. Gledala sam u ruke, duge prste, uredan manikir boje trule višnje, tanka zgloba. Kada me je posljednji put neko ljubio po prstima? Kada sam se posljednji put osjećala željenom, a ne samo pogodnom? Odjednom sam ustala, marala sam na vazduh. Zidovi ove luksuzne tamnice počeli su da pritiskaju moje slepoočnice. U šetnju, rekla sam. Lati je odmah skočio, uši su mu se uvis podigle, mišići napeli. U tome je bilo više smisla nego u celoj mojoj dosadašnjoj egzistenciji. Prišla sam ormaru u hodniku. Danas nisam želela da budem žrtva. Htela sam da budem ravnopravna sa svojim pratiocem. Izabrala sam odeču kao oklop. Crne debele leginse s efektom kože, koje su tako čvrsto obavijele noge, da sam svaki korak osjećala u punoj jačini. Visoke čizme s grubom podlogom, nikakve štikle danas, samo stabilnost i agresija. Preko toga dugački kožni kaput buđe gorke čokolade, stegnut čvrstim kaišem. Uzela sam povodac. Niže bio običan kanap, već skupi ručni rat od pletene kože s teškim čeličnim karabinom. Prelazila sam prstima po hladnoj koži opreme, osjećaj vlasti, držati nekoga na povodcu, izazvao je u meni neobičan trepet. Lati je mirno sedeo dok sam mu stavljala široki ušiljak oko snažnog vrata. Karabin je kliknuo kao pucanj revolvera. Dođi, naredila sam tiho. Glas mi je bio niži, čvršći. Izašli smo. Beograd nas je dočekao svojom uobičajenom jesenjom sivilom. Nebo je viselo nisko, sipao je sitan kišni nalet, pretvarajući asfalt u crno ogledalo. Hodala sam mokrim ulicama, osjećajući kako štikle gluvo udaraju o trotuar. Lati je išao usmođu levu nogu, niže vučio, niže se odvajao da bi gledao druge pse. Koračao je u ritmu sa mnom, kao da smo jedan mehanizam. Prolaznici su se razmicali. Videla sam kako nas gledaju. Muškarci su bacali brze, uplašene poglede na ogromnog crnog psa i dugo zadržavali oči na meni, ženi u koži koja drži zver na kratkom povodcu. U tim pogledima bila je mešavina straha i uzbuđenja. Prvi put posle dugo vremena osjećala sam se nevidljivom, bila sam opasna. Svrnuli smo u park. Pusti aleji. Obrnula sam kožni povodac oko ruke, osjećajući napetost. To je bila fizička veza. Tok je tekao od njegovog ošišanika do moje šake. Ispred, na klupi, sedela je grupa momaka. Glasan smeh, pivo, psovke. Kad smo prošli pored njih, jedan u raštrkanoj jakni je prisvisao: "Devojko, a pas ne ujeda? Možda da se upoznamo? Skineš mu namordnik?" Zasmežali su se. Unutra mene je krenuo talas lepljivog straha. Stara navika, strah. Ali onda sam osjetila napetost povodca. Lati je staleo, nije zalađao.
Sporo je okrenuo glavu prema momcima i ispustio zvuk koji je mene samo zamrznuo. To je bio dubok, utroban rikav glas, kao motor na praznom hodu. Dlaka na njegovom vratu se podigla u greben, napravio je korak napred, štiteći me svojim telom. Momci su se trenutno utišali, smeh je prestao, vidjeli su ne psa, vidjeli su smrt upakovanu u crnu kožu. Sklonite psa, promrmljao je jedan, utiskujući se u klupu. Pogledala sam ih s visine. Strah je nestao, pojavilo se opčinđavanje. On ne voli kad mu se obraćate bez poštovanja, rekla sam mirno. Idemo lati, prošli smo pored njih ostavljajući ih u grobnoj tišini. Čvrsta sam stiskala pavadac, a sjećajući talas adrenalina. Srce mi je kucalo u ritmu njegovih koraka. Odjednom sam shvatila da sam s njim jača nego sa bilo kojim muškarcem koga sam znala. Kući smo se vratili mokri mirisni kišom i ozonom. Taj miris ulice mi je izgledao kao najbolji parfem. Skinula sam mokri kaput u hodniku. Lati se potresao. Kapljice su poletele kao u gledalnom ormaru, ali mi je bilo svejedno. Prošla sam u kuhinđu, otvorila flašu crvenog vina i sipala punu čašu. Veče je spustilo tamni pokrov na grad. Sela sam u fotelju u dnevnoj sobi, savila noge. Na meni je bio samo lagani svileni ogrtač koji se povremeno raširivao, otkrivajući kožu. Vino me je grežalo iznutra, a Lati je grežao s polja. Legao je na tepih. Glava mu je počivala na mojim kolenima. Prelazila sam prstima preko vlažne dlake, ponekad dodirujući njegova bršunasta uši. Ti si moj jedini zaštitnik, zar ne? Šaputala sam, pijuckajući vino. Moj crni vitez. Vrata su se otvorila bukom. Saša se vratio ranije nego inače. Činilo se da nije u dobrom raspoloženju. Ušao je u dnevnu sobu, niže se skidao. Prljavi tragovi skupih cipela ostali su na svetlom tepihu. Zašto ne uzimaš telefon? Urlao je s praga. Zvao sam te 3 puta, ja nisam ni trznula. Mirno sam podigla čašu i posmatrala vino na svetlu. Bila sam u šetnji. Telefon sam ostavila kod kuće. Bila si u šetnji, ponovio je. Nervozno je skinuo kravatu i bacio je na sofu. Imam posao kući guri. Trebaju mi dokumenti iz sefa, a ti šetaš negde. Pogled mu je pao na Latija koji je ležao na mojim kolenima. Pas nije pomerio ni dlaku, ali su mu oči i 2 žuta ugljenka pratili svaki pokret Saše. On se namrštio kao da je vidio gomilu smeća. Ira, taj pas smrdi po celom stanu. Miri na kišu, tiho sam rekla. I na vernost. Tebi je ovaj miris nepoznat. Saša se zamrzao. Polako se okrenuo prema meni. Lice mu je porumenelo. Šta si rekla? Napravio je korak ka meni. Rezki pretnjivi gest. Lati je reagovao odmah, nije ustao, samo je podigao glavu s mojih kolena i usmihnuo se. Bezvučno je ogolio bele, savršene kljove. Ukloni ga, viknuo je. Ja ću ga sutra odvesti u azil ili ga ustreliti kao đavola. Dosta mi je bilo straha u svom domu, polako sam odložila čašu na sto. Zvuk stakla očekivao je kao gong, ustala sam. Ogrtač je kliznuo s ramena, ali ga nisam podigla. Prišla sam Saši blizu. Lati je stađao pored mene, dodirujući me nogom. Bili smo jedno. Ako ga dotakneš, rekla sam tiho, gledajući muža pravo u oči, utići ću i poneti ne samo psa, nego i pristup računima tvog oca koji su na mene. Nisi to zaboravio. Saša je otvorio usta, ali nije izgovorio ni reč. Zaboravio je. Navikao je da me smatra budalom, nameštajem. Zaboravio je da sam nekada zbog bezbednosti svojih tajnih prihoda prebacila deo imovine na vernu ženu. Ti mi pretiš zbog psa? Prošaputao je. Ne zbog psa, Saša, već zbog jedinog bića u ovom domu kođe ima dušu. Okrenula sam se i utišla u spavaču. Lati me je pratio. Njegove kanđe tiho su coktale po parketu. Čula sam da je Saša ustao u dnevnoj, teško dišući. Izgubio je ovaj krug. U spavačoj sam zaključala vrata. Klik. Prišla sam krevetu, ali nisam legla. Sela sam na pod, leđima naslonivši se na vrata. Lati je legao pored mene i stavio glavu na rame. Obgrlila sam ga, utknula lice u grubu dlaku. Drhtala sam, ne od straha, već od svijesti o mojoj snazi. Pogledala sam u ogledala nasuprot.
Тамо, у полумраку, одрожавала си жена с разтързаным косом, у отвореным огртачу коджа грли звер. Издържат шему, прошепутала сам му на уво. Порвачемо их све. Дан je прошao у густом, лепливом изчекиванju. Саша je утешал рану, залупивши вратата куда je кристални сервиз зазвонил. Знала сам, ovo je predah preolože. On neće oprostiti poniženje, neće oprostiti strah kođi je juče osjetio. Takvi muškarci kao on, gospodari života, kođi kupuju i prodaju sve od akcija do ljudi, ne umeju da izgube, posebno svoje žene, posebno u svom domu. Nisam otišla na posao, lutala sam stanom kao duh, Lati me je pratio korak po korak. Njegove kanče su coktale kao metronom, pakovala sam stvari ne haotično, ne u pancici, već metodično. Dokumenti, hard disk s pižama računa, nakit, samo ono što su mi poklonili i što sam smatrala svojom cenom za godine čutanđa. Veče je naglo došlo, iza prozora sumrak se zgusnuo i Beograd je opet obuzeo kišni nalet. Stojala sam pored prozora u spavačkoj, gledajući mokri grad. Na sebi sam imala dugu svilenu noćnu košulju bože pepela. Tkanina je tekla po telu, hladeći kožu, ali u meni je goreo požar. Znala sam da će se sve završiti večeras, ispod je zalupljena vrata, teški koraci niz stepenice, nisu sami. Napela sam se, Lati kođi je ležao na krevetu, konačno sam mu to dozvolila, podigao je glavu, uši su mu se tresle, nozdrve su se širile, uvlačeći vazduh. Saša nije dušao sam, čula sam glasove, grube, muške. Reši pitanje s psom i idemo, nepoznat bas. Sada čuja brzo. Ona će malo da zaigra. Glas Saše. Pižan, zloglasan, srce mi je preskočilo, doneo je nekog da odnese Latija. Odlučio je da ispuni pretnju. Potrčala sam ka vratima da ih zaključam, ali nisam stigla. Vrata su se rasprskala od udara nogom. Saša je stažao na pragu, košulja rascepljena, lice crveno, oči mutne, bes i pljačka. Iza njega u hodniku stajala je figura nekog jakog momka u kožnoj jakni. Očito vozač ili obezbeđenje. Saša, ušao si u sobu. Mislio sam da se šališ, vidio je kofer otvoren na fotelji. Idem sa parama. Zasmežao se, ali smeh je prešao u kašljulj. Nikam nećeš otići, ali psa ćemo sada izneti u šumu. Max, uzmi psa. Momak u hodniku je krenuo napred, držeći u ruci petalju. Povukao sam se, Lati je skočio s kreveta, niđe zavio. Ustao je između mene i muškaraca. Dlaka na vratu se podigla u greben. Mišići ispod crne kože naduli su se kao čelične užadi. Postalo je vizuelno moćnije. Ne prilazite. Glas mi je drhtao, ali bio jasan. Uzmi ga, rekao je muž. Obezbeđenje je mahnuo palicom. Tada se vreme usporilo. Lati niče čekao. Niče bio pas kođi se hvata u petlju. Bio je oružje. Crna mundža je krenula napred. Skok je bio bezzvučan i strašan. Lati je udario obezbeđenje grudima, obarađući ga. Palica je odletela, nije ga rastrgao. Samo je zagrizao za ruku kod grla toplim dahom smrti. Čovek je zastao, pobeleo od užasa. Saša je zavikao, ah ti! On je bacio ruku prema meni, ne prema psu, već prema meni. Hteo je da me udari, da isprazni svoj strah na meni. Ruka mu je bila teška i znojna, uhvatila me za kosu i povukla nazad. Moja si, vikao je, vrištila sam od bola. Košuljica se zategla, traka je pukla. Taj zvuk, moj krik, bio je ukidač. Lati je ustavio čoveka, okrenuo se u skoku. Saša nije ni stigao da shvati šta se događa. Ogromne čeljusti zalegle su mu napred ruku. Nije dok stižu, ali dovoljno da izazove pakao. On je zavižao, puštažući kosu. Lati ga je srušio na pot. Slika je bila strašna i fascinantna. Moj muž, gospodar života, ležao je na podu svoje spavače, pritisnut njegovim šapama. Lati je stajao iznad njega, ričući pravo u lice. Slina mu je kapala na skupu košulju. Obezbeđenje je iskoristilo trenutak, skočilo i pobeglo. Čula sam njegove korake niz stepenice. On je ostavio svog šefa. Praščadi prvi beže. Stala sam iznad njih. Kosa mi je bila rastrzana. Košuljica spala s jednog ramena, otkrivajući grudi, ali nisam osjećala sramotu, samo hladnu, zveckajuću ljutnju. Disanđe mi je teško, grudi su mi se dizale,
Саша ме е гледал с дна, у неговим очима више nije bilo besa, само животински страх, буджал се да се помери, усеча джучи клювек от врата, уклони ga, прошепута одже, сузе ми теку по образима, мешаю се с ножем. Ира, молим те, он че ме убити. Полако sam прилазила, босе ноге su корачале поред неговog лица, гледала sam ga kao što se gleda umutana buba Mara. Ubit ćete ako mu dam komandu? Rekla sam tiho, glas mi je bio ledeni, sela sam na čučeči položaj i pomazila latiđa po napetom leđu, pod mođim prstima drhtala je moć, dobar dečka, prašaputala sam, drži, pa digla sam oči ka mužu. Hteo si mi pokazati mesto Saša, pokazao si mi mesto s vrha, a tvođe je u blatu. Протегла сам руку и скинула с неговog врата танко златну ланчичу sa крстичем. Ланаc се поцепao. Ovo je za duševnu bol. Ustala sam. Lati, pođi. Pas je nevoljno polako upustio čeljusti. Još trenutak je gledao Sašu u oči, obecavajući da ovo nije kraj. Zatim je prišao meni i stao uz nogu. Saša se odgurnuo do zida držeći ranu ruku. Krv je kapala po svetlom tepihu. Odi, prošaputao je. Odvali se, luda si. Ja sam već otišla, отговорила сам. Uzela sam kofere, nabacila onaj kožni kaput u kojem sam šetala juče. Mirio je na kišu i snagu, prišla sam noćnom ormariću, skinula burmu s dižamantom, zvanila je dok je udarila o staklo. Odavde idemo, rekla sam psu. Silazili smo tiho niz stepenice. Dom koji je bio moja tamnica sada je bio samo dekor za razbijanje. Vani je padala kiša, hladne kapi udarile su mi u lice, skidajući ostatke prošlog života. Otvorila sam vrata svog automobila sportskog kupea koji mi je Saša dao kao otkup za još jednu prevaru. Lati je skočio na mesto suvozača. Njegova vlažna dlaka mirisala je na slobodu. Sela sam za volan. Ruke su mi drhtale, ali to nije bila drhtavica straha, već uzbuđenja. Pokrenula sam motor. Farovi su izvadili mokri asfalt iz mraka. Pogledala sam u prozore naše spavače. Svetlo je gorelo. Zamislila sam Sašu kako sedi na podu, ližući rane, shvatajući da je izgubio sve. Gde idemo? Pitala sam sebe. Lati mi je prigrlio rame nosem. Niže znao. Bilo mu je svejedno. Najvažnije je da smo zajedno. Pritisnula sam gas. Automobil je krenuo, ostavljajući iza sebe elitni kompleks, muža tirana i ženu koja sam još jutros bila. Te žene više nije bilo. U retrovizoru videla sam samo zđaj njegovih očiju i osmeh nove gazdarice sudbine. Ispred nas se pružala noć i put. I bilo je to divno. Vozio sam kroz noć, a grad se polako gubio iza mene, pretvarajući se u zamagljenu svetlost na horizontu. Lati je spavao pored mene, glava mu je lagano padala na kožnu presvlaku sedišta. Njegove snažne šape po vremenu su se trzale, kao da još uvek trči neku tažanstvenu trku u snu. Osjećala sam njegovu toplotu i ritam disandža, kao da me štiti i čuva od svega što me čeka. Znala sam gde idem. Tajni Sašin imanđe u šumi kod Smedereva, daleko od očiju i ušiju gradskih. Mesto gde je mislio da sam slepa i gluva, mesto gde se sakrivaju njegove najmračnije tajne. Sada je to bila mođa tvrđava. Sa svakom krivinom i svakim kilometrom osjećala sam kako mi se unutrašnje kamenđe polako topi. Svila na mođoj koži lagano se pomerala uz svaku vibraciju motora, a ja sam znala da će ovog puta sve biti drugačije. Nisam više bila žena kuđa trpi, bila sam lavica, spremna da se bori. Kada smo konačno stigli, mrak je bio gust kao jastuk, a sa svim tihi šum vetra u krošnjama drveća delovao je kao tajni šapat. Ogromna kapiža od gvožđa stojala je pred nama, prekrivena stabljikama bršljena koji su kao da želeli da je sakrižu od sveta. Pult za otvaranđe dobila sam tajno pre par dana i sada sam ga držala u ruci kao najmoćniži ključ. Dok sam pritiskala dugme, kapiža se sporijim škrgutavim pokretom otvarala u tihi ulaz u dvorište. Smrad vlage i starog drveta udarao mi je u nos, ali osjećala sam se slobodno kao nikada do sad. Lati je statirao pored mene, njegova crna dlaka odzjažila je u slaboj mesečevoj svetlosti kao opasna senka. Osjećala sam kako moji koraci po kamenom pločniku odžekuju kroz prazninu dvorišta. Svuda oko nas nije bilo ničega osim tišine i senki.
Unutrašnjost kuće bila je hladna, a vazduh težak od prašine i starih uspomena. Preko nameštaja bili su bačeni pokrivači, a zidovi su nosili tragove vremena i zaborava. Kamin je bio pun pepela, ali vatra je bila moja prva misija. Zapaliti plamen u ovom mračnom gnezdu bilo je kao da ponovo unosim život u nešto što je godinama bilo bez duše. Ogan je polako zažario, razlivajući toplinu i svetlost oko nas. Osjećala sam kako mi se telo opušta, ali i kako se u meni rađa nova odlučnost, dok sam sedela na krevetu, u onoj istoj košuljici koja je nekada bila moj štit, posmatrala sam Latija kako kruži po sobi. On je bio moj čuvar, ali i moj najbolji drug. Njegove oči, duboke i tajanstvene, govorile su više od reči. Iznenada tihi zvuk udaraca na vrata probudio me je iz misli. Srce mi je zaigralo brže. Ko je tu u ovoj tišini? Je li to neko iz prošlosti kuđi me je pronašao? Ili pak neki neprijatelj kuđi nije odustao? Lati je ustala, njegovi mišići su se napeli, a uši su mu se podigle u pripravnost. Ja sam uzela pistolet kuđi mi je bio pri ruci i polako se približila vratima, spremna na sve. Dok sam polako otvarala vrata, u mrak je prodržao hladni glas. Ne boj se, Marina, ja sam tu da ti pomognem. Iza vrata stažao je čovek visok i snažan, obučen u crnu taktičku jaknu. Njegove oči su bile pune razumevanja i snage. Ja sam Viktor, nastavio je, bivši šef obezbeđenja tvog muža. Znam šta si uradila i šta si spremna. Osjećala sam kako mi krv ključa u žilama. Ovo nije bila slučajna poseta. Ovo je bila ponuda koju nisam mogla odbiti. Možemo da napravimo dogovor, prošaptala sam, osjećajući kako mi se svet menđa iz temelja. Ali, znaj, dodala sam, ja više nisam ona žena koja plače u mraku. Dok je kiša ponovo počela da sipa s polja, unutra se rađala nova igra. I ovaš put, karte sam držala ja. Ali šta je sve ovo značilo? Koje su tajne lutale u mraku i šta me je čekao u dalđoj budućnosti? Tu, u senci vetrova i plamena, počela je nova priča. Priča o ženi koja je odlučila da se bori i o crnom psu koji je postao njena senka i štit. Ipak, nešto je ostalo nepoznato. Nešto što je čekalo da bude otkriveno u narednim danima. Da li će ovaj savez doneti spasenđe ili novi pakao? To je priča koju ćemo morati da saznamo. Nisam mogla da odvojim pogled od Viktora dok je stažao u mraku stare kuće, osvetljen jedino trepčućim plamenom kamina. Njegov stav je bio čvrst, a pogled nepokolebljiv, kao da je nosio teret godina koje su prošle ispod površine tišine koju je sada prekidao. Znaš, rekao je tiho, da je Saša napravio mnogo neprijatelja i da si sada u opasnosti. Osjetila sam kako mi se srce steglo, ali nisam pokazala strah. Umesto toga, nasmežala sam se onako kako se smeže žena, koja je prelomila, ali nije slomljena. Možda, odgovorila sam, ali sad imam nekoga ko me štiti. Lati je stažao pored mene, mišići napeti, kao da osjeća da je ovo samo početak nečeg većeg. Tvoj pas nije samo čuvar, nastavio je Viktor, on je znak. Znak da više nisi sama u ovoj igri. Dok je govorio, nije mogao a da ne primeti moj odevni stil. Crni kožni kaput, savršeno prilagođene pantalone i naravno one štikle koje sam skinula u hodniku. Osjećala sam kako mi se usmeh pojavljuje na usnama. Znaš šta kažu, rekla sam mu. Žena u kožnom kaputu i visokom džonu nikada nije za podcenđivanje. Viktor se nasmežao, onako iskreno, bez jedne reči više. Hajde da pričamo, predložio je, okrećući se ka velikom drvenom stolu u dnevnoj sobi. Sela sam preko puta njega, osjećajući kako mi krv živi u venama. Za ovaj trenutak bila sam spremna da uradim sve, ali i da ne izgubim sebe. Šta znaš o njemu? Pitala sam, misleći na Sašu. Znao sam sve što je trebalo, ali nisam mogao da mu kažem šta sve sam video, odgovorio je. Znao sam da je opasan, ali nisam znao da će me jednog dana izneveriti kao što je izneverio tebe. Dok je pričao, setila sam se svih onih večeri kada je Saša kasnio, kada je mirisao na tuđa tela, kada su reči postažale sve hladnije i praznije. Setila sam se osjećađa da sam postala samo dekor u njegovom životu, kao što je Lati bio jedina životinđa koja me je zaista razumela. Ali sada, nastavio je Viktor, imamo priliku da okrenemo tablu. I šta ćemo uraditi?
Pitala sam, osjećajući kako mi se u grudima rađa nova snaga. Prvo, moramo da se oslobodimo njegovih ljudi koji te prate. Znamo da imaš neprijatelje, ali sa mnom i latiđem na tvojoj strani ništa nije nemoguće. Tu, u toj staroj kući, okružena senkama prošlosti i plamenom nade, usetila sam kako mi se život ponovo rađa. Usetila sam da više nisam samo žena koja je trpela, postala sam žena koja će se boriti. Htela sam da pitam, rekla sam, gledajući u njegove oči, šta ti želiš od mene? Viktor se nasmežao, ali u tom smehu bilo je nešto uzbiljno. Želim da budem uz tebe, da budem tvoj saveznik, ali i tvoj štit. Dok je to govorio, Lati se približio i položio glavu na moje koleno. Osjećala sam kako mi se ruka lagano trese dok ga glasno milujem. Znam da nisam sama, prošaptala sam, osjećajući kako mi suze naviru, ali ovaj put od sreće. Viktor je izašao iz sobe, ostavljajući me sa Latiđem i mojim mislima. Dok sam gledala u njegovu tamnu siluetu kako ne staže u senkama, znala sam da je ovo samo početak. Nešto novo je krenulo, nešto što me je vodilo ka neizvesnosti, ali i ka slobodi. Ipak, u dubini duše sam usechala da ni ovaj savez nije bez opasnosti. Jer dok se svet menđa, senke prošlosti nikada ne spavaju. I dok sam sedela tamo, okružena mračnom tišinom i toplotom vatre, pitala sam se, šta me čeka u narednim danima? Koji će neprijatelj prvi iskočiti iz mraka? I da li sam zaista spremna da platim cenu slobode? Odgovori su se krili u noći, čekajući da budu otkriveni. A ja sam bila spremna da ih tražim. Uz mene je bio Lati, crni čuvar, moj nemi saveznik. I zajedno krenut ćemo u novu bitku, ali šta ćemo naći na krađu tog puta? To je pitanje koje će se razotkriti u danima koji dolaze. Noć je bila duboka, a kuća u šumi tiho je udahnula i izdisala u ritmu vjetra koji je prolazio kroz napukle prozore. Sjela sam pored kamina odmarajući ruke na toploj šerpiđi Latiđevog krzna, dok su misli divljale kao oluja u meni. Viktor je utišao, ali njegove reči su odžeknule kao zveket lanca koji se konačno olabavio. Pogled mi je skliznuo ka garderoberu. Sve te halđine, cipele i nakit, simboli života koji sam nekada imala, a sada su mi izgledali kao zatvorske rešetke, ali večeras nisam želela da budem zarobljenik. Osjećala sam kako u meni raste nova snaga, iako je telo bilo umorno od bitke koža je već tražala. Dok sam se spremala za san, Lati je mirno ležao kraj mene, kao da osjeća svaku moju misao. Njegove oči su svetlele u mraku, pune mudrosti i tihe rešenosti. Osjetila sam toplotu njegovog tela i znala da nismo sami. Sanđao sam u njemu, u crnom psu koji nije samo čuvar, već i prijatelj, moćna senka koja me štiti od svih neprijatelja. U snu je njegova figura bila još veličanstvenija, kao da je bio sam mrak pretvoren u živo biće. Budila sam se nekoliko puta tokom noći, ali svaki put bih osjetila njegovu blizinu kako mi daje hrabrost da nastavim. U jednom trenutku dok sam gledala u plafon, osjetila sam da me nešto posmatra. Nije bio strah, već neka vrsta znanđa, nešto što je čekalo da se otkriže. Ujutro sam ustala sa odlučnošću koju nisam imala godinama. Obukla sam tamno udelu i obula one crne štikle koje su mi davale osjećaj moći. Latiđa odmah osjetio da nešto nije uobičajeno, stađao je pored vrata, spreman da me prati u svakom koraku. Izašli smo iz kuće i krenuli prema gradu. Vozila sam polako, ali sigurno, osjećajući kako mi svaki kilometar drže sve više kontrole nad svojom sudbinom. Bila sam kao lovka mačka u svetu punim neprijatelja. Kada smo stigli u centar, atmosfera je već bila naelektrisana. Ljudi su žurili ulicama, ali njihove oči su se neretko zaustavljale na meni i na mog vernog psa. Njihov pogled bio je mešavina straha i poštovanja, kao da sam izašla iz senke i sada sam nosila vlast. Uzela sam telefon i nazvala Viktora. Imam sastanak, rekla sam kratko. Znam, odgovorio je. Čekat ću te. Dok sam čekala, Lati je mirno sedeo pored mene, ali njegova pažnja bila je usmerena ka prolaznicima. Bio je moj štit i moj teški oklop. Sastanak je bio u jednom starom kafanu, skrivenom u uskim ulicama Novog Beograda. Viktor me je dočekao sa svojim timom, ljudima koji su znali kako da se nose sa senkama prošlosti i opasnostima budućnosti. Dok smo razgovarali, usetila sam kako se zidovi oko mene urušavaju.
Ljudi koji su bili deo Sašine mreže počinjali su da gube svoj uticaj, a ja sam polako preuzimala kontrolu. Ali to nije bio lak put. Svaki korak na ovom putu bio je ispunjen opasnostima i izdajama. Jedna pogrešna odluka mogla je sve da uništi, ali ja sam bila spremna. Dok sam slušala Viktora kako planira akcije, osjetila sam kako mi srce kuca jače. Bila sam žena koja je izgubila sve, ali je sada našla novu moć i novu svrhu. Ipak, u uglu može svesti nešto je šaputalo upozorenje, nešto nepoznato što je čekalo da se pojavi u najmanđe očekivanom trenutku, senka koja će pokušati da uništi sve što sam izgradila. I dok je veče padalo na grad, Lati je sedeo pored mene, mirno i sigurno. Moja tvrđava, moj štit, moja senka u ovom svetu punom opasnosti. A ja sam znala da je ovo samo početak priče koja će me odvesti daleko, daleko od onoga što sam nekada bila, ali šta će se desiti kada senka iz prošlosti ponovo zakuca na vrata, to je pitanje koje me je mučilo dok smo koračali kroz svetlost noćnih lampi, spremni da se suočimo sa svim što dolazi. Jutarnja magla još se polako dizala sa ulica Smederevske čaršije dok sam sa Latižem koračala kroz uske kaldrmisane prolaze, usečađući kako mi svaki korak donosi novu snagu. Moj crni pas, moj nemi čuvar, mirno je pratio moj ritam, a njegov duboki pogled kao da je čitav svet držao pod kontrolom. Oblačila sam se kao da se spremam za rat, a ne za šetnju, crni kožni prsluk koji mi je stegao struk, uz njega tanke kožne pantalone koje su isticale svaki pokret i naravno, onaj par štikli sa visokim špicama koje su mi davale osjećaj bezgranične moći. Šalim se, nisam baš svaki dan ratnica, ali kada se izborim sa Sašinom senkom, onda mi ne treba ni uklop. Probižala sam se kroz tišinu malog grada koji je već osjećao da se nešto veliko sprema. Ljudi su nas gledali sa strahom i respektom, kao da smo mi, ja i moj pas, nova sila koja ne trpi slabosti. Znajući da me gledaju, osjećala sam se kao glavna glumica u nekom filmu, sa puno napetosti i malo šmekeraža. U jednom trenutku, dok sam prolazila pored stare knjižare, a pazila sam poznatelice Ljubicu, moju nekadašnju prijateljicu iz srednje škole, sada vlasnicu lokalne kafane, imala je onaj svoj prepoznatljivi osmjeh, pa malo ironičan, pa malo sa žaljenjem, kao da me je čitala kao otvorenu knjigu. "Irađel to ti?" rekla je koračajući ka meni. "Vidim da si se ukretala, nije bilo pitanje, više konstatacija." "Ljubice, ne baš? Ali ne bih se žalili," odgovorila sam s usmehom, dok je Lati mirno sedeo pored mene, kao da je i on čuo svaki naš razgovor. "Slušaj, ako ti nešto treba, znaš gde sam," rekla je, šapnuta tajna u njenom glasu. "Ovde se uvek zna ko šta radi." Dok je odlazila, osjetila sam kako mi je srce malo zagrežano. U ovom svetu prepunom izdaja, malo ljudske topline bilo je kao sunce posle kiše. Nastavila sam ka kafani gde me je čekao Viktor. Ulazila sam kao da ulazim u srce neprijateljske tvrđave, ali ovog puta sa osjećajem da sam ja ta koja drži ključ. Viktor i njegov tim već su bili ukupljeni, spremni za novi plan. Razgovarali smo o ljudima koji su mi bili najveća pretnja, o sledećim koracima, ali i o tome kako ću moći da se oslunim na njih. Dok sam slušala, osjećala sam kako mi se unutrašnji plamen gasi i ponovo pali, kao što plamen kamina igra u mraku. "Nismo samo ti i ja," rekao je Viktor tiho. "Imaš tim koji te štiti, ali i neprijatelj koji neće odustati." Podigla sam pogled, gledajući u njegove oči koje su bile pune iskrenosti i snage. "Znam," odgovorila sam, "ali sada znam i da nisam sama." Dok smo razgovarali, Lati je mirno sedeo pored mene, ali u njegovom pogledu bilo je nešto više, kao da osjeća da će se sve promeniti. Kada je sastanak završen, izašla sam na ulicu. Vetar je lagano duvao, noseći miris luvora i kiše koja je prethodnih dana padala. Osjećala sam kako mi svako zrno prašine u vazduhu govori da sam na pravom putu. U tom trenutku telefon mi je zazvanio. Na ekranu je pisala "Nepoznat broj". Ruku sam drhtala dok sam odgovarala. "Ko je tamo?" rekla sam hladno. "Znaš me," odgovorio je glas koji mi je probuđivao sve najgore strahove, "i znam da si ti ona koja sada drži sve konce." "Šta hoćeš?"
upitala sam, osjećajući kako mi se hladnoća širi niz kičmu. Hoću da znaš da nisam odustao, glas je bio tih ali preteći, i doći ću po sve što mi pripada. Pre nego što sam uspela da odgovorim, linija je prekinuta. Srce mi je kucalo kao da hoće da iskoči iz grudi. Lati je ustala i položila šapu na moj kolenu, kao da mi govori: ne boj se, zajedno smo nepobedivi. Znala sam da je bitka tek počela, ali sada nisam bila sama. I dok mi je kiša lagano kapljala sa kose, osjećala sam da će se sve promeniti, ali da ću ja biti također će imati posljednju reč. Ali šta se križe iza tog nepoznatog broja? Ko je to što ne da se moja prošlost zaboravi? To je tajna koju ćemo morati da otkrižemo u narednim danima. Veče je lagano padao nad gradom, a ja sam stažela na prozoru sobe koja je još uvek nosila miris starih uspomena i dima iz kamina. Osjetila sam kako mi se umiružu misli, ali duboko u sebi znala sam da je ovo samo predah preoluže koja se približavala. Lati je ležao kraj mene, njegova topla dlaka dodirivala mi je stopala, a njegov umiruđući dah bio je kao tiha melodija u ovom svetu punom buke. Dok sam posmatrala gradske svetlečke tačke kako se pretvaraju u zvezde, telefonom sam primila poruku. Bez imena, samo jedna reč: pazi. Može srce je zasijala od strahopoštovanja, ali i od odlučnosti. Shvatila sam da nije dovoljno samo biti jaka, morala sam da budem nemilosrdna. Sutradan sam odlučila da posjetim jedno mesto iz prošlosti, kafanu u kojoj smo nekada sa Sašom delili srećne i teške trenutke. Možda kao neki simbol, možda kao znak da više nisam ona koja je nekada bila, već žena koja je spremna da preokrene sve. Ulazila sam u kafanu u crnom kaputu, sa latižem pored sebe, kuđi je privlačio poglede kao mrak u svetlosti. Ljudi su me prepoznavali, ali nije bilo ni reči usude, samo tihi poštovanđe i strahopoštovanđe. Sela sam za sto u uglu, uzela kafu i slušala šapate u njih kođi su znali sve u meni. Svaku ime kođe sam čula bilo je kao udarac, ali i kao podsjetnik da nisam sama u ovoj igri. U tom trenutku vrata su se otvorila i ušao je čovek sa licem kođe sam već videla. Bio je to veliko, jedan od Sašinih najbližih saradnika, ali i čovek kođi je znao da čitav svet može da se sruši u jednom trenutku. Ira, rekao je tiho, ali sa težinom u glasu, nismo ti više prijatelji, ali nismo ni neprijatelji. Pazi šta radiš. Usetila sam kako mi krv zagrežava obraze. Ovo nije bio razgovor, već upozorenje. Hvala veliko, odgovorila sam, ali sada sam ja ta koja drži karte. Dok je on odlazio, Lati je začutao pored mene, a ja sam znala da će sledeći dani doneti nove izazove. Nakon kafane, vratila sam se u svoj skrovište u šumi. Viktor me je čekao sa novim planom, ali ja sam već imala svoju ideju. Moramo da znamo ko nam udara u leđa, rekla sam, i da se pripremimo za sve. Dok smo razgovarali, osjetila sam kako mi se neko približava. Ukrenula sam se, ali nikoga nije bilo. Tada sam čula tihi šapat u mraku, nisam odustao. Pogledala sam prema Latižu, kuđi je već bio u pripravnosti. Shvatila sam da je ovo rat kuđi se neće završiti brzo, ali da sam ja sada također će voditi bitku. Ali, u dubini noći, dok sam sedela pored plamena, znala sam da je najveća opasnost ona kuđa dolazi iznutra, onaj strah kuđi moram da pobedim. I dok je kiša ponovo počela da sipa, Lati je lenđo uzdahnuo i položio glavu na moje koleno. Zajedno smo, prošaptala sam, ali da li ćemo uspeti da izdržimo sve što dolazi, to je pitanje koje će se razotkriti u mraku narednih dana. Prozori kuće u šumi lagano su se tresli od vetra kuđi je nosio miris kiše i vlažnih listova. Sedeći pored kamina, osjećala sam kako se napetost u meni polako skuplja, kao da svaki udar vetra donosi novi talas neizvesnosti. Lati je ležao kraj mene, njegova gusta crna dlaka odzvanjala je toplotom u tami, a njegov umirujući dah bio je moj jedini oslonac. Telefon je ponovo zazvonio. Ovaj put broj je bio poznat. Viktor. Brzo sam podigla slušalicu. Imam informacije, rekao je tiho, ali ozbiljno. Saša se okuplja sa svojim ljudima u Beogradu, planira nešto veliko. U meni se probudila stara vatra, ali sada je gorela jače. Nisam više bila žrtva, bila sam lovka, spremna da napadne. Šta predlažeš? Pitala sam.
Морамо да деламо бързо, отговорио е. Припреми се. Я шу ти послати Тим. Док сам пущала телефон, поглед ми е склизnuo ka Latiju. Njegove oči bile su pune razumevanja, kao da osjeća težinu svakog mog koraka. Sljedećeg dana sam se spremala kao ratnica. Crni kožni kaput, tajice sa efektom kože i one visoke štikle kođe su mi davale snagu i samopouzdanđe. Uzela sam pistolet i stavila ga u tašnu, jer u ovom svetu lepota i opasnost idu ruku pod ruku. Kada sam stigla u Beograd, grad je bio prepun senki i šapata. Sastala sam se sa Viktorom i njegovim timom u jednom od zabačenih restorana u Zemunu. Ljudi su bili ozbiljni, spremni da se uhvate u koštac sa svime što dolazi. Dok smo planirali sljedeći potez, u hodniku restorana pojavio se čovek sa crnim kapuljačom. Bio je to onaj nepoznati glas sa telefona iz prethodnih dana. Njegove oči su se snašle sa muđima, pune pretnje i izazova. Konačno smo se sreli, prošaputao je. Latidža ustala, mišići mu se napeli kao čelična u žad. U tom trenutku osjećala sam kako mi krv kuca brže. Ovo nije bio običan susret. Ovo je bila prva bitka. Dok je čovek polako prilazio, ja sam polako izvukla pistolet, ali se on nasmežao i samo rekao: "Nećeš pucati, ovde smo da razgovaramo." Bio je to poziv na igru opasnosti, ali i prilika da se saznažu tajne kuđe su se krili ispod površine. Razgovor je bio kratak i napet, on je znao više nego što je hteo da kaže, ali je ostavio jasnu poruku: "Ne odustajem." Kada je otišao, usetila sam kako mi je u grudima sve teža odluka. Ovo nije bila samo bitka za moj život, ovo je bila borba za slobodu i pravdu. Vratila sam se u šumu gde me je čekao Lati, polako sam ga pogladila po glavi. "Zajedno smo, prijatelju," prošaptala sam, i dok su kapi kiše tiho padale na krov kuće, znala sam da je put pred nama pun opasnosti, ali i nade. Ali šta će se desiti kada neprijatelji krenu u napad? To je pitanje koje će se razotkriti u narednim danima. Teška kapuljača prekrila mi je lice dok sam koračala u mrak, osjećajući kako mi se svaki korak udžekuje kao izazov u tišini noći. Lati je tiho koračao pored mene, njegova crna dlaka kao da upiža svaku senku koja nas je okruživala. Grad je spavao, ali ja nisam mogla da spavam, jer sam znala da se nešto veliko sprema. Viktor mi je poslao poruku sa lokacijom, stara napuštena fabrika na periferiji, mesto gde su se okupljali sašini ljudi. Znajući da je ovo prilika da konačno saznam istinu, krenula sam prema tamnim siluetama kuđe su se krili u senkama. Pored mene je Lati bio kao senka nepobediva. Njegov miris vetru je davao snagu, a njegov pogled upozorenđe svima kuđi su hteli da nam stanu na put. Ulazili smo polako, ali sigurno, kao da smo bili džedno biće. Unutra je bila hladna tišina, samo je povremeni zvuk metalnih creva i kapljica vode udarao u beton. Ljudi su nas primetili, ali nisu znali šta da očekuju. Ja sam bila žena koja je izgubila sve, ali sada je dobila sve, snagu, saveznike i želju za pravdom. "Znaš li šta želiš?" čuo se glas iz mraka. "Želim istinu," odgovorila sam, osjećajući kako mi se srce stiska od odlučnosti. Iz senke je izašao čovek sa oštrim licem, nekada bliski saradnik Saše, sada neprijatelj koji je žudeo za kontrolom. Njegove oči su bile pune mržnje, ali i straha. "Istina?" nasmežao se hladno. "Istina je stvar koju svaku tvrdi da poseduje, ali malo ko je spreman da je prihvati." Dok je govorio, Lati je polako prišao i položio šapu na moje koleno, kao da mi daje snagu da izdržim. Setila sam se svih onih trenutaka kada sam bila slaba, kada sam mislila da više nema nade. Ali sada je sve bilo drugačije. Sada sam bila žena koja nije samo preživela, već je spremna da se bori. "A ako je istina ono što želiš, onda ćeš morati da platiš cenu," rekla sam hladno. Čovek je klimnuo glavom, spreman na igru koja će odlučiti sve, ali nije znao da nisam sama. Dok smo se upuštali u razgovor, u mraku fabrike, znala sam da će svaka reč biti kao udarca noža, ali i kao korak ka slobodi. Ali šta ću otkriti u ovoj igri senki i istina? To je tajna koja će se razotkriti u danima koji dolaze. Svetla fabričke hale su se polako gasila, ostavljajući nas u polumraku koji je kao da je kupao sve što se dešavalo u misteriži i opasnosti. Ljudi su se povlačili u senke, ali ja sam ostala čvrsta kao stena, sa Latižem koji mi je stažao uz bok kao moj nemi čuvar.
Човек sa oštrim licem je polako prišao, a njegove reči su bile kao hladan vetar kuđi prolazi kroz prazan prostor. Istina kođu tražiš nije laka, ali ako si spremna da saznaš, moraš da prihvatiš da će te ona promeniti zauvek. Usjetila sam kako mi se srce steglo, ali nisam uklevala. Rekao si da ću platiti cenu, odgovorila sam. Spremna sam. Tada je iz chepa izvukao mali paket i bacio ga na sto. Otvorila sam ga i zatekla fotografije i dokumente koji su otkrivali duboke tajne iz Sašinog života, sve one stvari koje nije želeo da niko zna. Ovo je samo deo, rekao je, ali dovoljno da te slumi ili oslobodi. Pogledala sam u Latiža i usjetila kako mi njegova toplina daje snagu da se suočim sa svime. Nisam ovdje da budem slomljena, rekla sam tiho, nisam više onakođa je nekada bila, sada sam ja onakođa piše svoju sudbinu. Čovek se nasmežao, ali u tom osmehu bilo je poštovanđa. Tada znaš šta te čeka. I budi spremna. Dok je odlazio, osjetila sam kako mi se svet oko mene menđa. Svaki korak koji sam napravila bio je korak ka novom početku, ali i ka neizvesnosti koja me je čekala. Vratila sam se u svoj skrovište gde me je čekao Lati, mirno kao da je znao da će sve biti u redu. Dok sam sedela pored kamina, fotografije i dokumenti su mi ležali pred očima, kao podsjetnik na bitku koja nije bila samo borba za pravdu, već i za moju dušu. Ali šta će biti kada sve tajne izađu na videlo? Ko će ustati pored mene, a ko će pasti u senku zaborava? To je tajna koju ćemo otkriti u posljednjim trenucima ove priče. Kamin je pucao u mraku sobe, bacajući plemenite senke na zidove ispunđene teglama starog vina i prašnjavim knjigama. Sedeći na podu, okružena tajnama koje sam upravo otkrila, osjećala sam kako mi se cela prošlost sliva u jedan trenutak koji će odlučiti sve. Lati je ležao kraj mene, glava mu je nežno dodirivala moje koleno, kao da osjeća težinu svake reči koju nisam izgovorila. U rukama sam držala posljednji dokument, ključ koji je mogao da otključa ili zatvori vrata moje sudbine. Znala sam da čeka da Saša sazna šta sam pronašla, sve nestati u plamenu besa i osvete. Ali više nisam imala straha, bila sam žena koja je izašla iz senke, postala gospodarica svoje sudbine. Iznenada, vrata su se otvorila. U hodniku se pojavila senka, teška i moćna. Saša je stažao tamo, lice mu je bilo zamagljeno besom i izdajom. Pogled mu je bio kao oštrica noža, spreman da razuri sve što mu je stalo na put. Mislila si da možeš da me pobediš? Prošaptao je, koračajući ka meni. Nisam se pomerila. Stavila sam ruku na Latiža, osjećajući kako mi njegova toplina daje snagu za ono što će uslediti. Ovo nije kraj, Saša, rekla sam tiho. Ovo je samo početak. On je nasrnuo, ali u trenutku kada je mislio da će sve da se završi, Lati je iskočio kao mrak koji guta svetlu. Njegove čeljusti su se zatvorile kao čekić nad neprijateljem. Uz urlik koji je probio noć, Saša je pao na pot, nemoćan i poražen. Dok je stažao nad njim, osjećala sam kako mi srce kuca kao nikada pre. Bila sam slobodna. Bila sam žena koja je pobedila senke prošlosti, ali u mom umu se pojavio novi osjećač, nešto što nije bilo strah, ali nije ni mir. Nešto što je najavljivalo novu igru, nove karte koje će morati da se odigražu. Dok sam gledala u plamen kamina, znala sam da je ovo samo početak priče o ženi koja je konačno postala gospodarica svoje sudbine. I dok je noć lagano odlazila, a prvi zraci sunca probijali kroz prozor, čula sam tihi dah iz mraka, kao šapat koji me poziva na novu avanturu. Svet je bio moj, ali put je bio daleko od završetka. I tako, sa Latižem pored sebe koračala sam u novi dan spremna za sve što dolazi. Kraj ili možda samo početak.